nađem vezu kad da pokažem nešto što mene fasciniralo, prvi put nisam uspeo. Dobro, radi se o apsolutnom sluhu. Mislim, to je nešto što zvuči strašno čudno. I jel bi ti to, bolje ti objasni šta je to nego je. Ja ću da... Meni je to jako obično. I skoro sam razgovarala sa Đorđem Petrovićem, koji je tonski snimatelj u PGP-u. Koji ima nešto što podsjeća na apsolutni sluh, ali nije on. Ima jako dobar osjećaj da razlikuje intervala i on zaista sve što čuje, čuje otprilike u istom tonalitetu. Znači, zna položaj nota u lestvici, ali ne čuje apsolutnu visinu tona. Mi smo se jednom šetali, ti si čula zvonik, odnosno zvone, i rekla si koja su ta dva tona. Mislim, ja nisam to mogao tad da proverim. Da. Ali recimo, to se svodi na ovo, tako da ja sad pritisnem ovde nekih 5 nota i da ti meni kažeš koje su te note, tako. Ti nećeš gledati, naravno ćeš gledati na drugu stranu. Ajde, da. Hoćeš razloženo ili... Probaj, ajde nešto. Pa ajde ovako. Zato što si brljio. Nisam brljio. Zato što si sve gore pošao nešto. Ne, nisam brljio. Ajde, ja ću sad nešto, ovo ti je teško bilo. D, C, B, A, F, šta još ima? Koji ton? E, okej. Dobro, to je, jel to pomaže ili odmaže? To pomaže u brzini primanja muzike, ali odmaže u nekom normalnom životu, zato što si stalo, kao da imaš stalno uključen kanal i stalo svaku muziku koja ti, svaki ton koji ti dolazi do uha, klasifikuješ u neko dešavanje. Logično dešavanje. I u tom smislu odmaže, malo šizofren. Ti se 5 godina baviš ovom vrstom muzike. Da, ovom vrstom muzike. A došla si iz jedne akademske ustanove, ali tako, iz u stvari muzičke škole. Jeste. Ja sećam da sam te gledao na jednom javnom času, kad smo ja i ti bili mali. I svirala si, ne znam šta si svirala, svirala si jako dobro, dobila si neke nagrade, ali na tom času si svirala i mrštila se stalno. Da, zato što nisam bila zadovoljna i bila onako, uvijek sam bila jako besna kad sam bila mala i kad sam svirala taj isti klavir, sam jako ozbiljno shvatala to dešavanje i bila sam sama sebe verovatno najgori kritičar. Odnosno, završila si nižu muzičku školu i opsi Slovenski, zatim išla u srednju. Jeste, kod iste profesorke, kod Miroslava Petrovića, ona i dan danas radi kao profesor. E, onda je došla mogućnost da odeš na akademiju, u stvari, svi su od tebe očekivali da odeš na muzičku akademiju. Nisam otišla na akademiju zato što nisam znala kod koga da odem. Bila sam radoznala i za neke druge stvari. I mislila sam da ću moći da sviram i bez akademije, odnosno da ću moći da držim koncerte, što je i trajalo recimo godinu dana posle završetka srednje škole, ali onda sve više onih koji ti zameraju što nisi otišao dalje na akademiju. I praktično nemaš pravo da uzimaš mesto nekome koji i dalje studira i koji će se time zasigurno baviti u životu, a evo ti si onako poluprofesionalac. Da, a koji ti je poslednji nastup bio? Čak sa filharmonijom ti svirala to? Jeste, to je bio poslednji nastup. To je bio na Kolarcu sa Anthony Hopkinsom Šostakovića koncert. Kako to prošlo? Odlično je prošlo. Jako lepo, lepo smo svirali, on je bio onako prilično zadovoljan. A ja mislim i sami muzičari u orkestru su bili prilično zadovoljni time. Kako se radi u muzičkoj školi? Radi se dobro. Radi se dobro, radi se puno i puno se svira, puno se nastupa na koncertima. I ja mislim da su ono niže škole i srednje škole, bez obzira na sve intrige, zavisti, ne znam, sve male te neke sitne priče, jedine su škole koje zapravo ti daju šansu da dok si mali radiš, stekneš uvid u to kako će izgledati ono čime ćeš se baviti kasnije u životu. Dakle, mali si, imaš recimo 8-9 godina i svake nedelje imaš po jedan koncert, jedan nastup na internom času. A ljudi kada odu na akademiju, zapravo koja ti je onako riznica znanja, finalnog znanja, maltene si onemogućen da držiš te iste koncerte, solo koncerte, da sviraš. Moraš da čekaš jako dugo i ono sam sebi da stvoriš na čudan način šansu da imaš javni koncert, kažem. A cijela jedna generacija ide napod, na to neko doučavanje, usavršavanje. I to posle niže, odnosno polovine srednje škole, tako. To je točno to. Moraš da odeš na neko drugo mesto gde ti je mnogo jača i realnija konkurencija i gde ćeš se mnogo svesnije spremati za svoj poziv.
Sad sam gledala neku emisiju na televiziji, ja mislim negdje u Crnoj Gori, da li u Kotoru ili u nekom takvom primorskom mjestu, primorskom gradu. U muzičkoj školi je bio reporter koji je razgovarao sa đacima te iste muzičke škole, koji su svirali razne instrumente, harmonike, gitare. I uglavnom kada bih pitao kao čime se bave, da li vole to što rade, da li im je težak instrument, završavaju tu seriju pitanja zaključkom, poluzaključkom, koji je formiran u nekom bezazleno pitanje, a to je pa kad budeš porastao, ti ćeš se baviti nečim drugim, ali će ti muzika ostati u sećanju kao recimo lep period života. Sva pitanja su imala ta finalna pitanja, takav podtekst, to jest još uvek se ovo ne smatra životnim pozivom. Životni poziv ono uključuje ogromnu ljubav prema tome što ćeš raditi 20 i kusur godina i uključuje posao. Eto. O dobro, ti si uradila vrlo sličnu stvar. Da. Odnosno sa 18 godina si posle srednje škole, odnosno gimnazije, upisala arhitekturu. Znači, ni ti nisi verovala u krajnjoj liniji da ovo može da postane posao. Da. Jer sam, ja mislim, previše bila vezana za ženu od koje sam učila ovaj isti instrument. I nekako sam poistovjećivala svoje dalje školovanje sa njom i možda je to onako opravdanje bilo više zato što nisam otišla dalje na akademiju. E sad, opet jedan period prolazi od 5 godina, ti završavaš tu arhitekturu. Da. Opet vrlo uspešno. Da. Evo, šta ću sad, da budem uredan džak, dobar džak. Pa dobro, jesi u nekom. Jeste, pa to je druga vrsta škole, druga vrsta interesovanja i obrazovanja i to se završava tako što ili ćeš pristati na takav sistem ili ćeš napustiti školu i izaći iz njega. Ja sam imala krizni period na drugoj godini studija, posle uspešne prve gde sam onako na čudan način razmišljala o arhitekturi i bilo mi je jako teško to vreme, u tom periodu. Nisam zaista znala da li je to što ću raditi u životu, ta arhitektura, da li je to laž, da li je prevara, koga ću je varati, na što treba da se spremim, tako. U slučaju arhitekture jako je teško postići bilo kakav realan rezultat, realno merilo svog rada, dok recimo kad sviraš klavir, kad izlaziš svako malo na koncerte, tačno znaš šta radiš, imaš razne provere tvog rada tokom školovanja. Na arhitekturu je jako teško, kaži. Poslali jedan rad na međunarodni konkurs u Tokiju? Da, to je jedno vreme kada smo se družili, kada su se ljudi družili i kada su onako mogli zajedno da rade, koje se završilo opet u nekom drugom vremenu kada je to sve prestalo. To je diplomski rad Jelene Petrić i koji je bio urađen po svim zahtjevima zapravo konkursa koji je usledio neko kratko vreme nakon toga. Konkurs je raspisao japanski časopis JA, japanska arhitektura. I dobili smo treću nagradu na tom konkursu. To je bio lep rad, lepo smo radili i bili u redu. Paralelno sa tom arhitekturom gdje si opet bila opet dobar džak, mislim. Da. Samo to ponavljamo. Je počeo tvoj posao rock'n'roll. Jeste. Kako bi ti to nazvala? Znači, vratila si se opet u muziku. Ja sam bila užasno nesigurna sve vreme dok sam studirala arhitekturu. Najviše zbog toga te nemogućnosti da kažem. Osim, ja kažem da je to dobro, osim toga nemam nikakvu drugu potvrdu tog radi. Baš sam se sve gore i gore i nesigurnije osjećala. Onda sam počela da sviram. U grupi? Počela sam više samo za sebe da sviram, osjećala sam potrebu da sviram, ali pod nekim onako polusrećnim, srećnim okolnostima sam prvi put u životu u Studentskom kulturnom centru za vreme nekog koncerta u podrumu sa Milanom i sa Ljubom iz Električnog orgazma prvi put svirala neku drugu muziku koja nije ova muzika. Koju si paralelno slušala, naravno, sa... Da, zajedno smo slušali to svoju muziku, da. E, dobro, sve mi kaži, tamo je bila grupa autora koja je poslala rad u Japan. Jeste. Opet si došla da radiš sa grupom ljudi, nikad sam. Pa interesantnije je kad se radi sa grupom ljudi. Stvari koje sam radiš, recimo u arhitekturi, su jako, sve vreme su lišene te neke spoljne provere. Kad radiš sa tako egzaktnu stvar kao što je arhitektura, kad je u većem obimu radiš, onda je mnogo lakše i prirodnije da stalno imaš neke odjeke svojih misli i da se stalno vrši korigovanje na tim relacijama kad radiš sa jednim ili drugim čovjekom.
To je u muzici isto tako, ja mislim. Ja sam pre neki dan sreo Milana i Bojana, odnosno gitaristu da. I basistu Ekaterina Velike. I onda sam im rekao da treba da napravimo ovaj razgovor. Uh-huh. I pitao sam ih šta oni misle o tebi. Uh-huh. Nisu, ne znam iz kojih razloga, mogu da pretpostavim, nisu ništa odgovorili. Da. Ja sam ih recimo pitao kako magi svira. Uh-huh. Kako svirati sa magi. Odjednom sam našao na jedan zid, znaš. Ili postoji tu, kako je taj rad u grupi? Vi recimo svi zajedno radite. Da, stalno radimo zajedno. Pa ili oni će da mi znamo ili neće da mi kažu nešto o tebi? Pa mislim da ne znaju šta bi rekli. To je prva stvar. Ne da ne razmišljaju o tome, nego ne razmišljaju tako o meni. Uh-huh. I mislim da su se dosta navikli na mene kao ja na njih. I mislim da nam samo preti opasnost od nerazgovaranja i od prihvatanja, ne znam, ja da prihvatim Bojana tako kako je, da ga, ne znam, preslišavam svakih nedelju dana, da li se promenio, to ne ide, nego se uvijek zaustaviš na nekom trenutku, kažeš... Upravo je to, ja sam zamišljao rad u grupi, nađu se četiri čoveka, mm-hmm. tako, koji vole istu muziku, koji se jako dobro razumeju privatno, da, i onda prave, jel tako, prave stvari. Da, samo smo mi, to liči na to, ali se radi o jako različitim vrstama muzike koje na nekom širem planu volimo svi troje, ali zajednički detalji koji su zajednički detalji su jako jaki. Uh-huh. Znači, ne znam, ja volim Purple, Milan voli Purple, Bojan voli Purple, a van tih Purple jako, jako različite vrste muzike volimo i možemo da pravimo. I ono što, druga stvar koja nas pored toga vezuje jeste ljubav prema sviranju. Mm-hmm. Baš prema sviranju, prema izvođenju muzike. Možda je to razlog, ja bi sad, ne znam koliko se ti slažeš, da. S tim primetio da vi imate muziku, a malo pesama, sad ćeš ti reći, ne, mi smo sad počeli da pravimo pesme, ali otprilike ovo može da stoji kao. Može da stoji, prvenstveno zbog toga što nije ono autorski rad u smislu, ja sam autor, imam tekst, imam muziku, posvećam, ne znam, još tri čoveka koji će biti moja grupa, kao recimo kod Bage, i oni će svirati, ne znam, ono što sam ja zamislila. Možda se to dešava i kod nas, ali se dešava uzajamno, znači od strane svoje troje, odnosno sada četvoro. I mislim da ono što je najlepše zapravo u celoj priči jeste stepen na koji utičemo jedni na drugi. I dakle, nemate jake autorske priče, ali zato postoje ono tri ili četiri autora koji se skupljaju stalno oko nove zajedničke muzičke ideje. Znači, nije rif u pitanju, nego ne samo taj neki horizontalni pravac, već užasno gusta vertikalna složenost zapravo te muzike koju sviramo, koja se možda ne čuje od silne emocije na koncertu, ali ja mislim da se na ove ploče dosta dobro čuje. A pesme imamo. Pesme imamo kao, na primjer, kao da je bilo nekad, ili recimo, lepa pesma, takozvana, prvi i poslednji dan, to je sa ove ploče. To što mi to su, da, to su te stvari. Tvoj status u grupi kao jedine devojke. Gledao sam jedan, u stvari bio sam na jednom sastanku, i onda sam video da ti dosta ovih sporednih, takozvanih sporednih poslova radiš. Da. Znači, pišeš im na ceduljicama kad treba da se pojave, ne znam, vašem menadžeru, Nebojši Grgiću, stalno daš neka upustva i stalno objašnjaš kako da radi, jel to tebi odgovara, sindrom. Jel to ženski pa sindrom ili... Pa mislim da odgovara, jel ne, to, ili sam se ja naučila na to da mi odgovara u toku ovih 5 godina, a možda se nikad ne bi navikla na to da je cijelo ovaj posao i cijelo ovo druženje trajalo mnogo kraće, ali očigledno da kod nas takve stvari ne traju kratko, već se ono razvlače u različitim vremenima. Tako da sam se i ja promenila zajedno s tim i to potpada pod ono što smo pričali o starenju. Jer svi smo zajedno zapravo ostarili, svi troje, i u nekim stvarima jako ličimo jedni na drugi, u nekima smo se jako udaljeni. Kad ćeš ti da se udaljiš i da praviš neku... Kad se završi ovaj posao, kad ću svoju neku muziku da pravi. Pa kad se završi ovaj posao, ovaj posao će se završiti, rekla sam ti, kad dobije bilo kako ono, karakteristiku s polja, vrednovanje iz sistema koji je ono, muzički sistem, znači rock muzika, rock and roll, biznis. Znači u tom trenutku kad se to završi kao nešto što valja ili što ne valja, mislim da će svako od nas krenuti ono nekim drugim muzičkim pravcem, a kod mene
s obzirom na to da imam ovaj zanat i da postoji arhitektura, to će se spojiti u vidu nečega što će biti pravljanje prostora, što objektivnije arhitekture i pravljanje što objektivnije jednostavne muzike. Samo nešto da ti pokažem. Ti ćeš morati ti da pročitaš, pa ćemo posle zajedno. Koliko si se ti promenila od ovog? To je jedna pesma koja... Eugenio Montale. Da, To sam tada čitala i to mi je tada puno značilo. I danas mi neke druge stvari puno znače. I danas se više osuđam da ja pišem, a ne samo da čitam. To s tim više glasno, normalno. I ono što je bio problem u arhitekturi, ta večita nesigurnost i ispravnost rada, sada se pretvorila od kako sviram u totalan očaj. Rekla sam da neću da kukam, sebi ponovila da neću da kukam. Ali pretvorila se nešto jako slično očaju što se tiče sviranja mnogo grupi. Jer u arhitekturi radiš i bez obzira na ono, nepoznavanje, nepriznatost, nepopularnost toga što radiš, nikakvo nevrednovanje toga što radiš, bez obzira na to, ipak si ostavljen na miru jer radiš nešto što se zove struka, i što se zove solidan posao. Očaj se tiče potpunog neprihvatanja činjenice od strane meni bliskih ljudi da ja sviram. Potpuno neprihvatanje činjenice da ja sviram. Na koga? Mislim na svoje prijatelje do tadašnje, mislim na sve meni emotivno bliske osobe. I tako da se nesigurnost iz prethodnog perioda pretvorila u stalno ponavljanje sebi kao ali ovo je dobro, ali ovo hoću da radim zbog toga, toga i toga. Ja mislim da to isto i Milan i Bojan ponavljaju sebi. Ja, možda oni od tebe očekuju nešto drugo potpuno, neku drugu muziku, više tebe. Pa mislim da je najbitnije što ja očekujem od sebe. Je li tako? Drugi ljudi su mi bitni jer je, isto tako očekujem od sebe i dalje nekakav odnos sa istim, u tim životima mojim sa njima. I jedino što mi nedostaje, to je podrška. Svest o podršci sa tuđe strane. I ta podrška uvijek stiže kao ljubav, ali pošto se ljubav odnosi na ono, a sve druge delove mene ne mogu da je uzimam kao sve sa čime ću živjeti i raditi. Tako da mi ostaje posao.